Dosta važna stvar kod svakog ribolova je brumalica. Ovo je brumalicu izradio moj prijatelj Krešimir Kučić koji mi je poklonio. On je to po nacrtima iz časopisa Praktični ribolov izradio i radi po jednostavnom sistemu. Dođe se do dna, naglo se potegne i strese se ješka, to je brum i to je to. Hvala Krešu.